Dobro jutro, Violeta, dobro jutro, Anđela. Ne bilo kakva bina, već najveća bina na Exit festivalu, poneće upravo Teslino ime u čast njegovog rođendana, Tesla Universe Stage. Ono što si ti pomenula, pričala si o Nikoli Tesli, o njegovom rođendanu, da upravo se danas proslavlja njegov rođendan i u tome u čast organizovan je i nulti dan Exita. Danas nas očekuju već nastupi najvećih regionalnih eurovizijskih i domaćih zvezda, a mi se trenutno nalazimo u Exit kampu koji je juče otvoren za sve ljude koji su se odlučili za ovaj vid smeštaja u Novom Sadu za tokom trajanja Exit festivala. Iz tog razloga ovog jutra razgovaramo i sa portparolkom Exit festivala Anom Radovanović. Ana, dobro jutro. Dobro jutro tebi, Ognjeno, i svim gledalcima. Hvala ti puno što govoriš za našu televiziju i reci nam, evo, otvorene su kapije, danas zvanično počinje festival nulti dan, kako teku pripreme i sve ostalo? Pa pripreme su, evo, pred kraj, odnosno, pripreme su završene, jedva čekamo tih 19 časova kada će zvanično kapije festivala po 24. put otvoriti, kada će se otvoriti i dočekati posetioce ne samo iz regiona Evrope, nego iz širom sveta. I evo, kamp je otvoren, mi se upravo nalazimo u kampu, možemo iza da vidimo da se nalaze i prvi, da kažemo tako, kamperi, kako ih ovde nazivaju. Šta imate da nam kažete o tome, koliko je stranaca za sada došlo? Juče je otvoren kamp i očekujemo i danas i sutra priliv dosta posetilaca. Trenutno nemamo podatak koliko je posetilaca stiglo, znamo samo da je kapacitet ograničen na 4000 posetilaca. Ono što je super jeste da kamp i dalje važi kao omiljeni festivalski smeštaj, upravo zbog tih danonoćnih žurki i dobrog provoda, interakcija međusobnih, sklapanja prijateljstva širom ovaj sveta. Kamp je obezbedio ove godine zaista sve za svoje posetioce, imaju i tuševe i lokire da odlože svoje lične stvari i sportski teren, zaista sve pogodnosti ovde imaju. Ja mogu iz iskustva da kažem da je u kampu stvarno najbolji provod i nekako se uvek sa, tako kažemo, kako ih Novosađani nazivaju egzitašima, uvek najbolje provedemo ovde u kampu, ali hajde da podsjetimo naše gledalce šta nas to očekuje danas nultnog dana na Exitu. Nultog dana, program počinje od 9:30, očekuje nas zaista mnogo toga, dolazi White Fang, dolazi miljenik eurovizijske publike Baby Lasagna, dolazi naša predstavnica Eurovizije Teodora, dolazi Kenny Nije Mrtav, Luke Black, a sve će to odpočeti ceremonijom otvaranja kada će se Wim Hof obratiti publici i podeliti čuvene tajne svog metoda. Evo, nekako da kažem, zaboravio sam, ali spomenuo se na početku kada se otvaraju kapije, kad posetioci mogu već da prođu kroz kapije i bila je ona polemika oko toga da li ako imaju 4 ulaznice za 4 dana, da li mogu da dođu na nultni dan? Mogu da dođu svi. Jedino oni koji se nisu registrovali na vreme sa svojom četvorodnevnom ulaznicom moraju ući do 19 časova na tvrđavu, a zvanično kapije festivala otvaraju u 19 časova. Odlično, to je bitna informacija i još uvek traje zamena ulaznica za narukvice. Gde sve možemo to da obavimo? Tako je, u centru, na samoj tvrđavi preko puta Lovotursa i svi posetioci kampa, ono što je isto super stvar u vezi sa kampom, je da mogu svoje ulaznice da zamene za narukvice baš ovde i mogu svoje cashless kartice ovde da obezbede. Odlično, super. I evo još nekako da kažemo za samo kraj ovog uključenja, ostala 4 festivalska dana, šta nas to se očekuje, velika svetska brojna muzička imena, DJ-evi, nastupi? Spisak je zaista dugačak, ali eto, ja ću krenuti sa Black Eyed Peasom, zatim dolazi Carl Cox, Black Coffee, Azaria, Ida Prester i Lolo Brigida, Bad Copy, Grše, zaista mnogo, mnogo poznatih imena nas čeka kroz ova 4 dana i jako smo srećni što je konačno osvanuo taj dan kada Novi Sad postaje prestonica muzike. Široka lepeza za svakog ponešto i hvala ti puno, Ana, što si izdvojila vreme i podelila sa nama ove bitne informacije i ostavim vam da uživam u najveseliji tvrđavi u Evropi u narednim danima. Tako je, hvala tebi. Hvala ti puno. Čuli ste, dragi gledalci, šta nas to sve očekuje danas, šta nas to očekuje u narednim danima. Ja ću samo reći da možete da očekujete zaista lepe i zanimljive priče upravo iz najveselijeg grada trenutno u Evropi, mogu slobodno tako da kažem. I u narednim danima ćemo se potruditi da našim gledalcima što bliže prenesemo atmosferu sa tvrđave i sa Exit festivala. Do tada čujemo se onda nekom drugom prilikom. Studio. Hvala ti, Ognjene. Ono što ja vidim jeste da si ti u kampu i da se ljudi polako tu pojavljaju. Jesi li primetio neke ljude koji su došli sa strane i koji su tu došli iz nekih možda drugih zemalja? Očekujemo njihov dolazak.
Tako je, Violeta, svake godine je veliki broj priliva stranih turista u Novi Sad. Nekako iskustvo do sada, ja ću reći, evo, otkriću jednu tajnu, ovo je moj 10. jubilarni egzit, kako posećujem tvrđavu, a već jedno 4-5 godina unazad sigurno izveštavam i radim kao novinar sa ovog festivala i mogu reći da su nekako iskustvo pokazuje da najviše ljudi dolazi upravo iz Velike Britanije, ali iz ostalih delova Evrope, ali čak i sveta, bilo je iz Amerike, iz Australije ljudi tokom trajanja festivala za sve ove 24 godine. Ono što se može zasigurno čuti na ulicama Novog Sada jeste gotovo, najmanje se čuje srpski, to ću vam reći sigurno, a u kampu polako stižu svi egzitaši, kako sam ih nazvao danas i kako ih to popularno novosađeni nazivaju, tako da vidjet ćemo u narednim danima ko će zapravo biti u kampu, posjećivaćemo kamp, tako da očekujte i te informacije uskoro. Za sada još ne možemo da kažemo jer se tek kamp polako puni, za sada je tu nekih par šatora, ali danas u toku dana se očekuje najveći priliv upravo ljudi koji su se izabrali za ovaj vid smeštaja tokom trajanja festivala.